Kada se upisuju u osnovnu školu, deca retko mogu da baš biraju školu, to obično rade roditelji. Ali ono što nikako ne mogu, to je da biraju direktora. Kada bi mogli da biraju direktora, sasvim sigurno izabrali bi jednog baš ovakvog. Mladen Stevanović, naš gost, dobar dan. Dobar dan, Mladene. Dobar dan. Ja moram da kažem da sam Mladenu prestala da persiram uz njegovu dozvolu kad sam shvatila da se rodi onda kad sam ja upisala fakultet. Do tad je, naravno, s velikim poštovanjem, kada je postao direktor jedne od, koliko god da je fraza, najuglednijih beogradskih škola, Kralj Petar I, prvo dođe mlad čovek na to mesto i sve, i onda se dogodi da potpuno okrene odnos prema instituciji na jedan odličan način. Odnos đaka prema instituciji direktora, atmosferu u kolektivu, unese neki novi duh, što možda nije neobično. Čovek, sem što je direktor, je i pisac, umetnik, ima 3 knjige iza sebe za jednog izuzetno respektabilnog izdavača. I Mladene, pre nego što počnemo da pričamo, ti si pre nekoliko dana promenio posao. Jes. To nije ništa strašno. Ideš na... Nadam se da nije. Nije, da, ali ja bih htela uz dozvolu da pročitam jedan komentar sa mreža ispod vesti da Mladen ide iz škole u kojoj je ostavio lep i dobar trag na drugo mesto, i to kaže jedan njegov bivši đak. Ako postoji sinonim za najboljeg direktora škole, onda je to definitivno Mladen S, kako mu je ime na mrežama. Uvek mi je bilo žao što smo proveli samo godinu dana zajedno, ali što se mene tiče, bio je i ostao the direktor naše škole. Gospodin pisac, profesor, izuzetno duhovit, podrška, strog kad zaslužimo, šmeker i meni najvažnije roker. Ono što možda nije tipično jeste činjenica da smo, evo, posle skoro decenije od kako smo završili školu, ostali, usudit ću se da kažem glasno, prijatelji. Postao je moj mentor, vrlo često psiholog, i mogao bih ovako u nedogled. Direktore, bila je čast biti vaš đak. Pomešane su emocije, priznajem malo tuge, a opet radujem se da vas uskoro posetim u novoj kancelariji, do koje će neki novi klinci da trče i zovu vas na svoje svirke. Mi se vidimo na redovnoj kafi, i to bi otprilike bilo to. Nije mnogo direktora koji imaju ovakve osjećanja đaka. Vidio sam taj post. Pa verujem da nema puno direktora koji imaju ovakve emocije đaka, ali sigurno sam i u to da nema mnogo direktora koji imaju takve đake. I negde iz te dvosmerne komunikacije, iz negde tog dvosmernog uticaja, dođemo do toga da posle 10 godina možemo da sednemo na kafi i da budemo prijatelji. I da imate i dalje o čemu da pričate na jednom novom nivou. Upravo tako. Kada završavaju osnovnu školu, oni imaju 15 godina. Pred njima je ceo jedan svet i tek ulaze u život. Kada imaju 24 i 25 godina, onda su to već odrasli ljudi i naravno da se menjaju sve teme o kojima se razgovara i naravno da se menja i način na koji se razgovara. Mislim da sam stroži prema njemu danas nego što sam bio tada. Jedan jako težak period je, ne mogu da kažem iza ljudi koji vode školstvo i škole, još uvek traje, ali sigurno nije bilo lako ni jednom od vas u kolektivima, u školama da racionalizujete, da objasnite sebi, a naročito deci, da se pitate šta ćemo sada posle svega što se dešavalo. Moram da pitam kako se to u tvojoj školi, kako ste se nosili sa tim? To zaista nije bilo lako, ni danas nije lako. To je jedan od onih događaja za koje ćemo svi da znamo na kom smo mestu bili kad smo čuli za to. To su događaji kao što je bilo bombardovanje 99. Dakle, to su
događaji koji imaju takvu magnitudu i čine takav uticaj na život da život iza toga više nikad ne bude isti. Borili smo se onako kako je to bilo najpraktičnije i ja verujem najbolje, najjednostavnijim sredstvima. Neka to u toj terminologiji kažu priručna sredstva. Ta najjednostavnija sredstva, razgovor, empatija, bez pokušaja da razumemo ono što je nemoguće razumeti i što nije akt koji može razumnom čoveku da dođe do pameti, uz mnogo druženja, mnogo pa i radionica, pozivali smo psihologe, obraćali se stručnjacima tamo kada nismo bili sigurni šta i kako dalje. I mislim da smo u tim stvarima pogodili i bili u pravu. Nismo se precenili, nismo precenili svoje snage i svoja znanja. Znali smo da kažemo kada je dosta i kada treba da se u celu tu priču uključe i ljudi s polja. I mnogo su nam pomogli i psiholozi i ljudi dobre volje, roditelji učenika, tako da smo kroz taj jedan period prolazili s jedne strane uplašeni, a sa druge strane prilično sigurni u to da u najosnovnim stvarima vladamo situaciju. To sam htjela da kažem. Čak i kada se dogode najveće strahote, minuli rad je nešto što mi se čini da je jako važno. Ono što je meni bilo fascinantno, s obzirom da sam svojevremeno i Ivana i ja smo imale direktore škola, išle smo u beogradske, starogradske škole. Inače, Ivanina škola, Drinka Pavlović i ja smo uvek bili u rivalitetu, samo da znate. Nismo bili u istoj generaciji, ali kad pobediš Drinku, to si uradio pola posla, razumno. I sad je tako, jel? Pa kod nas se kaže, možemo da budemo i pretposlednji, samo da je Drinka iza. Dobro. Znači, to su stvari koje su, to je taj lep rivalitet, nikako loše, ali ono što je meni bilo fascinantno su tvoji napori da promeniš ne samo organizacionu kulturu, nego i atmosferu. Za početak, ili negde, možda pri početku, razglas koji se čuo u dvorištu je bio muzika koja je, mislim, nije tvoj izbor ili ne znam čije, nego nešto što je prošlo sito vremena, što je muzika za koju možemo da kažemo da, deca mogu i treba da slušaju tu muziku. Pa iskoristila si sjajan termin sito vremena. Nije to bio moj i samo moj izbor. Verujem da je i muzika odraz vremena u kojem živimo i to nije stvar koja traje 5 ili 10 godina, to traje već dosta dugo. Naši mladi ljudi su izloženi nečemu što bi trebalo da bude muzika, a muzika nije, jer nema niti estetsku, nema niti kulturološku, niti emocionalnu funkciju. Jedina funkcija je da zapanji i da novom besprizornošću izazove još veću pažnju. U tom i takvom svetu ta deca koja stupaju u pubertet i koja traže svoje mesto u ovom svetu imaju tendenciju da budu povodljiva i da im se učini da je sve što je moderno istovremeno i dobro. Nažalost, danas je malo toga dobrog u onome što je moderno. Ali oni su, izvini, slušali su prilično buntovničku muziku, ali bunt naših vremena kada si ti to smeo da pustiš, jer nije bilo psovki, jer nije bilo vređanja, jer nije bilo omalovažavanja bilo koje vrste.
Upravo to što se danas, nažalost, čini kod mladih ljudi dominantnim, jeste vrlo agresivno, vrlo repetitivno i vrlo ponižavajuće za određene ljude, za određene vrste, za pol. Za devojčice pre svega. Pre svega veličaju se vrednosti koje nisu vrednosti, veličaju se porok i svaka druga stvar koje bi se svaki normalan čovek sklanjao gdje god zna i umeo. Tuda nije meni bilo nimalo teško, niti mi je bilo strah kako će ljudi reagovati na to. Ja i danas imam i uvek imam primetbe kada dođe to matursko veče šta oni tada slušaju. Ali jako je važno da se trudimo i mislim da je jednako važno i da im pružimo priliku da čuju i da saznaju za nešto drugo. Mogu samo nešto da pitam. Slušam vas sad što pričate ovo, to je stvarno i inventivno i jako lepo i korisno, ali sigurno nije sve. Čim vaši bivši đaci s vama sada idu na kafu i traže vaš savjet, znači da ste vi imali lične kontakte koji često, mislim, direktori nemaju sa decom. Direktori, recimo, u naše vreme su bili neki bau ljudi kojima nas plaše da će da nas šalju kod njih ako smo nevaljali. Sada je to ipak malo mekše i drugačije, ali... Kako gde? Jel da? Kako gde? Ali nekako vidim učešće direktora u životu jednog đaka da će imati kontakt ako postoji neka priredba, neki događaj ili neki projekat ili neki problem opet. Vi ste sigurno... Kako ste vi pristupili toj deci kad oni vas lično tako dobro znaju i vole? Pa i dalje umem ja da budem bau. Dakle, bau deo nije nestao, on je samo iz učionice došao. A ja sam od početka nastojao da budem i na hodniku i u dvorištu, da budem koliko god sam mogao na času, a nisam imao prilike onoliko koliko sam želeo i nastojao sam da, ako ikako moguće, upoznam što više dece. U nekim generacijama je uspevalo da ih upoznam gotovo sve. I iz tog jednog stava i iz te želje da se upoznam sa njima, ja verujem da sam izgradio jednu vrstu autoriteta, da sam mnoge stvari bio u situaciji da rešavam van institucionalno u smislu pravom rečju pravo vreme, jer kazna dolazi kao izraz nemoći i čoveka i sistema. Ono što treba da prethodni kazni jeste da se ono što se desilo, ako se desilo za kaznu, da se prvo obezbedi da se to više ne ponavlja i da se to više ne desi. Ako to uradimo, onda, iako to možemo da zaključamo tu i da kažemo da se to sigurno više neće desiti, u tom slučaju je kazna redundantna. Ona tada gubi svaku svrhu i svaki smisao. Za kaznom se poseže kada svi drugi mehanizmi omanu. Nažalost, bilo je i takvih situacija. Nekada je možda i nekada su pojedine situacije možda prevazilazile i naše znanja i naše sposobnosti, a možda i našu toleranciju. No, ja nikad nisam imao problem ni sa time da se izvinim kad pogrešim. I onda deca sve te stvari gledaju i deca sve te stvari registruju i čak kada se ogrešite o njih i kada budete strašno nepravedni prema njima, a oni iza toga očituju dobru nameru, ćutaće i to nikada neće biti problem niti tema ikada. Dakle, najvažnije je da dete kod onoga ko je pedagog i kod onoga ko ulazi u učionicu sa te pozicije po znacima navoda moći, da dete, dakle, shvati da pre svega tu ima prijatelja i sagovornika, pa onda sve ostalo. I iz jednog takvog odnosa ja verujem da smo ne samo ja, nego čitav kolektiv i koleginice i pedagoške i
iz pedagoško-psihološke službe, uspevali da na prilično dobar način izađemo na kraj sa većim delom problema. Kažem, ja nisam imao problem ni sa time da se izvinim. I još jednom, sad više nisam mlad nastavnik, učenici će oprostiti sve ako iza tog postupka stoji dobra namera, a oni to registruju nepogrešivo. Mi smo govorili strogo ali pravedan. I to si uvek poštovao, kakav kogod daje i kakav god daje. Ono što je meni bilo odličan signal da je mladen čovek novog vremena i velike hrabrosti u odnosu na tradicionalne kolektive, za jedan dan škole napravili smo jedan izazov da praktično direktor i neki od profesora uđu u uloge svojih đaka i da naprave jedan skeč u učionici i da oni budu oni đaci koji probleme prave, koji izluđuju profesore do kraja, u tome su bili fenomenalni, svašta im je padalo na pamet, a da jedna od učenica bude profesorka i da proba nekako da ih dovede u red. Šta su rekle kolege? Neke su se baš lepo igrale sa vama, ali bilo onih koji su se mrštili? Naravno da je bilo neki koji su se mrštili, jer ne priliči jednome direktoru da se pojavi na danu škole u duksu, da kapuljaču prebaci preko glave i da nastavnicu likovnog gađa papirom. Ali ceo taj skeč je bio komentar i za učenike i za roditelje. On, iako jeste karikatura u jednom svom dobrom delu, on se nije ogrešio o ono što se zaista dešava i nije se ogrešio o istinitu situaciju u učionici. Tako da, naravno, uvek će biti ljudi koji će tumačiti stvari onako kako je njima ili zgodno ili onako kako ih oni vide, ali ja sa time naravno nisam imao nikada problem. Ja zaista poštujem tuđe mišljenje i kad god je pametniji od mog, ja ga usvojim bez blama. I dobili ste mnogo dobrih poena i kod dece i kod roditelja koji su bili spremni na to. Ko nije. Ali isto mi je ostalo u sećanju da se ti lično dobio poene. Danas svi pričamo o tome kako nije kao u naše vreme. U naše vreme ne do Bog da ti pozove roditelje, razredni starešina ili direktor i da te ocrni, to bolje, ako možeš ne vraćaj se kući. Danas su se stvari promenile. Roditelji su oni od kojih strepe i nastavnici i direktori, jer oni dolaze sa pozicija moći. Jeste vi to osjećali ili se ipak i tu uspostavlja odnos razumevanja kada osete da ima smisla to što se radi? Pa mislim da smo pronašli balans. I mislim da su postojale situacije gde su pojedinci, malobrojni naravno, pokušavali da sprovedu neku svoju agendu imajući u vidu poziciju moći. Dobrostojeća, politička. Ne samo to, nego naši zakonski okviri su takvi da roditeljima dozvoljavaju stvari koje ranije definitivno nisu bile dozvoljene. Pri čemu sad tu treba pronaći jednu, ako ikako moguće, valjanu sredinu, da se uvaži i ono što oni misle i znaju, a i da se ne ogrešimo o ono što je princip posla. Znate kako, kada se nekom detetu, ne daj Bože, desi da treba da ide na operaciju slepog creva, ne ide otac za njim da suflira hirurgu šta će da radi. Zašto je i otkud je on veći stručnjak u svojoj oblasti od mog pedagoga, od mog nastavnika srpskog, od mog nastavnika matematike? Dakle, tu su neke stvari poremećene i da je bilo takve situacije bile. Međutim, na kraju je vrlo važno nastupiti sa pozicije argumenta, a ne sa pozicije sile. I kad nastupite sa pozicije argumenta, onda vrlo lako sve te agende padaju u vodu i bude tačno onako kako bi to trebalo da bude. Ja inače, kada sam bio u prilici da zovem roditelji iz različitih razloga, prva rečenica koju sam izgovarao je sve je u redu, dete je dobro.
jer kad ih zove direktor, oni uglavnom imaju misao da se nešto u školi strašno desilo i dešava. I upravo zbog toga prva rečenica je uvek sve je u redu, dete je okej. Pa onda nastavimo ako imamo tu temu, odnosno zbog čega sam nazvao. Ljudi se plaše, roditelji se plaše, mi ne možemo da nemamo razumevanja za to. Plašili su se i pre događaja od pre 6-7 meseci i pre toga su bili jako uplašeni. Nakon toga su isto tako samo još više uplašeni i moramo da razumemo da je strah iracionalan i da ljudi u strahu su u stanju i da pomisle i da kažu svašta. Ali i da se izvine sutra kada taj prvi nalet prođe. Tako da, što se toga tiče, ja zaista imam neuporedivo više pozitivnih, divnih iskustava sa roditeljima i sa ljudima povezanim sa tom osnovnom školom nego što sam imao negativnih i neprijatnih situacija. Ja znam samo da su te svi roditelji, uključujući i one koji maze i paze svoje mezimce, decu podržali kada si rekao nešto su zabrljali, ne mogu da se setim šta je bilo. Sad ćete lepo da uzmete i da okrečite učionicu, jer ste napravili čudo i ršum. Slačionicu. Znači, to ćemo sad za vikend zajedno da okrečimo i roditelji su rekli treba. I okej. Ali sad samo za kraj da se vratimo malo kad je došao direktor, ja znam da su neki rekli, jao, došao nam pisac. Umetnik čovjek. Gde će on sa školom, gde će on, mada tebi nije to bila prva škola, ti si već bio direktor. Nije bila prva, nisam bio direktor. Nisi bio, samo nastavnik. Lepo je to sve na kraju izašlo, ali ajde da se vratimo. 3 knjige koje su lepo prošle. Pa jesu. Jesu, pa ne mogu da se žalim. Pa ne, nisi estradna ličnost, nisi nešto, a bez problema te traži izdavač koji je vrlo probirljiv, jel? Nastojim da ne budem estradna. Pa ne, mislim, znaš, ono izdaju danas knjige... Dobro, pa... Kao nema veze šta je napisano, važno je ko je potpisan, ali kod tebe naravno slučaj je obrnut i poslednja je Hipokratova deca, ali tako? I znam i pratim da 4. treba da bude obećaj javno pred milionima. Do kraja ove godine ili samim početkom naredne. Ovo sam ovako autoritativno tražila, pošto Mladen i ja se tu i tamo pratimo u varijanti jel pišeš, ne pišem, jel hoćeš, hoću, jel stižeš, tako na neki način da, eto, i taj podsticaj postoji. Ivano, ćemo se vratimo u osnovnu školu. Jao, pa najlepši period života, stvarno, najlepši. Ako izuzmemo onaj od 20. do 30. ali dobro. Sve u svemu bilo bi lepo biti u školi u kojoj s direktorom možeš da popričaš i kojem na odmoru slušaš dobru rock muziku. Hvala vam, Mladene. Hvala mnogo i blago deci koji sada ideš da budeš direktor. Nadam se.